Iznenada smo zastali i vidjeli ih, kako se probijaju u gomili polusveta koji mrači, samo zato da bi zaoštrio njihov sjaj. Sve vreme ih krišom posmatramo, njih dvoje, kako samouvereno koračaju u gradu, uzdignute glave, potpuno nestvarni, drugačiji, a opet potpuno svoji. Viđamo ih stalno zagrljene, na keju, po gradu, svuda, kako nas uvijek iznova podsjećaju da je ljubav ipak moguća. Vidimo ih kako osvajaju svet zajedno, korak po korak, onako zaljubljeni i raspevani, držeći se za ruke i ispisujući najlepše stranice mladosti. Pomalo im se divimo, više im zavidimo, pomalo im prorokujemo, više ih ogovaramo. Njih dvoje nisu najbolji đaci, ali su zato najbolji ljubavnici, idealni. Posebni su samo po tome što se vole, a šta je posebnije od toga? Šta je posebnije od ljubavi? Oboje su gimnazijalci, sada već maturanti. Oboje su ono što svi mi želimo da budemo, a iz nekih razloga ne možemo. Ili smo prestari ili premladi, ili smo nesrećno zaljubljeni, ili srećno razvedeni, ili isuviše glupi, ili isuviše pametni, sve jedno. Uglavnom, ne znamo ništa o njima. U stvari, znamo samo da se vole, a to nam je dovoljno da znamo sve. Zato ponekad potrčimo za njima, pratimo ih gde god da idu. Nekad samo rečima, nekad pogledom. Radosno osluškujemo melodiju njegove gitare. U zanosu se prepuštamo čaroliji njene raskošne siluete. Znatiželjno provaljujemo tajnu njihovog uspeha. Znatiželjno i neuspešno. Ponekad dok idemo za njima, kao da tragamo za izgubljenom srećom koju smo jednom negde ispustili. Dok idemo za njima, mi u stvari idemo za najboljim delovima sebe koji su ostali negde zaglavljeni u prošlosti. Kroz njihovu ljubav koja i dalje traje, ostvarujemo vlastitu koja se odavno završila. Kroz njihov život koji žive, ostvarujemo svoj koji ne živimo, a želimo ili smo odavno želeli. Dok posmatramo njega, njegovu priču koja ponosno odjekuje, kao da posmatramo nas same, davne i zaboravljene, neopterećene životom i moranjem, brigom i godinama koje su nas umeđu vremenu sustigle, a dok posmatramo nju, vidimo sve devojke sveta koje smo voleli i volimo, koje su prošle našim životima, burno i neprimetno, jedna za drugom. Sve devojke koje smo ostavili negde usput i žrtvovali ih samo zbog jedne ili samo zbog samoće koja je uvek najgora. Kada već ne možemo da se radujemo našoj ljubavi, radujmo se njihovoj. Kada već ne možemo da budemo srećni zbog nas, možemo zbog njih. Počinjemo da navijamo i sve snage, pričamo i pišemo o njima, borimo se. Kao da se borimo za odavno izgubljeni deo sebe. Guramo ih koliko možemo, podstičemo ih. Matori i glumac ih, na primjer, propušta na predstave, u nadi da će se jednom igrati nešto i o njima. Pevač im peva omiljene pesme i namiguje, odbijajući bakšiš. Teta na pijaci im daje uvek kilogram više, uz komentar da je dobro jedino kada preliva u ljubavi. Taksista ne uključuje taksimetar, svestan da njihova destinacija nije ovozemaljska i nema cenu.
Svi mu ustupaju svoje mesto tamo gde bi pred drugima samo okrenuli glavu i naplatili duplo više. Njih dvoje su nastavljači naših veza, davno prekinutih, nikad zaboravljenih i prežaljenih. Njih dvoje su branioci posrnulih ideala koji nas na svakom koraku izdaju. Njih dvoje su realna utopija koju svi mi obavezno jednom živimo, ali je obavezno i ne ostvarimo. Ponekad im to i kažemo, savjetujemo ih onako usput, neobavezno, kao slučajni prolaznici i saputnici u vremenu kome pripadamo. Pričamo im o našoj večnoj mladalačkoj nesreći, veličajući njihovu trenutnu sreću. Pričamo im o našoj neostvarenoj ljubavi, u nadi da ćemo podstaći njihovu da se do kraja ostvari. Pretpostavljamo da će negde morati da se sapletu i sastanu, ali to im mudro prećutkujemo. Pretpostavljamo da će se on zagledati u neku drugu, neku drugačiju, možda običniju, koja nosi sasvim druge poglede, koji ne odišu ustaljenim redom provincije, ili će možda ona prva zaželeti slobodu. Možda će joj veliki grad u koji se od jeseni seli doneti veliku želju za promenom. Možda će joj novi ljudi postaviti nova pitanja, dok će joj stari odgovori, oni njegovi, biti pretesni. Ko zna? Pretpostavljamo, više nagađamo, nošeni nekim davnim iskustvima, tačnije porazima, koje nas i dan danas progone. Upoređujemo naše i njihovu vezu, upoređujemo neuporedivo zarad komadića slave, čiji prah želimo da nas bar malo u prolazu dotakne i podsjeti na nešto što smo odavno bili, a sada samo bezuspešno prizivamo. I dan danas ne znamo ništa o njima, niti smo ikada stigli da ih upoznamo, osim u nama samima. Dobro, znamo da su godinama zajedno samovali, maštali jedno o drugom, tražili se u moru pogleda, ona na jednoj strani sveta ili kreveta, zavodljiva i nestvarna, a on na drugoj, trećoj ili na nekoj od strana koju je sam sebi dodelio. Sada nestrpljivo iščekuju buduće dane, tragaju za ljudima koje će nazvati svojim, crtaju ono što će sutra moći da oboje. Vidimo ih u svom gradu, na ulici, svuda, samo ih ne vidimo u udžbenicima ljubavi i glavnim vestima gdje im je i mesto. I suviše istorija slavila mrtve. Vreme je, najzad, da slavi malo i žive, da slavi malo i njih dvoje, ali ne, medijima je i dalje važnija jedna nova asfaltirana ulica, svet betona i čelika, od jedne nove ljubavne veze. Više se prave izveštaji o kompjuterima nego o ljudima. Lakše im je da snime izložbe pasa nego izložbe ljubavi. Ko će, pitamo se, da zabeleži njihovu lepotu i sačuva njihovu sreću? Ko će da spasi ukus njihove mladosti? Ko će, osim nas? I na kraju, ukoliko nas nekada vidiš kako idemo za njima, nemoj odmah da nas osudiš i proglasiš vojajerima. Nemoj. Mi smo samo lutalice, skitnice i sanjari, najobičniji sakupljači uspomena i ništa više. Nekada do duše svojih, tajanstvenih i samo naših, a nekada opet tuđih, vanvremenskih i svačih, kada ostanemo bez vlastitih. I zato je najbolje da nam se i sam pridružiš, pa da ih sakupljamo zajedno. Ko zna, možda i doživimo nešto usput, pa će se jednom i to naše nešto pretvoriti u uspomenu. A njih dvoje, neka ih,
neka nastave da ispisuju svoju priču lelujajući na krilima svoje savršenosti. Neka ih, ubeđeni u svoju srećnu zvezdu koja im se, evo, već godinama osmehuje. Njih dvoje neka nastave tamo gde smo svi mi jednom stali i započeli ono što upravo živimo, ono što još traje. Na sreću ili na žalost, ponovo ne znamo.